Na adresu opštine Knjaževac od početka godine stiglo je 40 zahteva građana za naknadu štete od ujeda pasa lutalica, rečeno je na sednici opštinskog veća. U nekim slučajevima pokrenut je parnični postupak, ali će lokalna samouprava predložiti vansudsko poravnanje, odnosno mirno rešavanje spora. Mi smo danas 31 takav zahtev praktično rešili na taj način što ćemo ponuditi povređenima poravnanje van suda u visini od 35.000 dinara. Oni koji ne budu to želeli ili misle da im pripada više, ići će na sud, ali svakako smo mi danas doneli odluku da krenemo u taj proces i da konačno uhvatimo neko sistemsko rešavanje to problema, a ovo je samo jedan segment, to je ono što je po zahtevu građana, a rešenje samog problema je daleko kompleksnije i zahteva prvo izgradnju ili rešenje nekog azila ili prihvatilišta za pse, osnivanje zoo službe koja će na licu mesta intervenisati i čini mi se mnogo oštrije mere i neke nadzore u delu prihvatanja ili neprihvatanja ovakvih zahteva, što nije uvek lako. Naravno, kad su deca u pitanju i teže povrede, tu nema zbora, mora se rešavati i brzo i pomoći ljudima, ali verujte, ima slučajeva kad zaista nismo u stanju da jasno definišemo i rešimo taj problem. Na sednici veća prihvaćen je zahtev Centra za radno angažovanje mladih o poslovno-tehničkoj saradnji na programu radne prakse. Očekujemo, odnosno zapravo je dogovoreno da u narednom periodu program radne prakse bude sistemski podržan od strane opštine Knjaževac i na taj način očekujemo direktno da još aktivnije privatni sektor učestvuje u realizaciji ovog programa. Vesnici su doneli i odluku da penzionerima koji su sadili bašte na ušću, a koje su sklonjene sa početkom uređenja tog prostora, šteta bude nadoknađena sa po 5.000 dinara po aru.